Veliki praznik knjiga u Beogradu, sajam Beogradski sajam knjiga je završen, bili ste na sajmu, evo prvo da čujem vaše utiske, da čujemo, a onda ono što je jako važno, šta će naši čitaoci, ljubitelji knjiga, moći da nađu na policama Narodne biblioteke kada je reč o odeljenju za odrasle, tako? Upravo tako. Prošle nedelje smo posetili 62. Međunarodni Beogradski sajam knjiga. Slogan ovogodišnjeg sajma knjiga bio ključ u knjigama. I smatram da je sajam knjiga za sve bibliotekare i za ljubitelje knjiga u stvari jedan praznik, ali ujedno i mogućnost da biblioteka obogati svoj knjižni fond. Mislim da ova godina bogatija, odnosno uspešnija, odnosno na prethodnu godinu, s obzirom da smo imali 240.000 dinara za kupovinu knjiga za sva tri odeljenja. Znači, odeljenje za odrasle, naučno odeljenje i dečje odeljenje imalo je po 80.000 dinara za kupovinu knjiga. Što se tiče odeljenja za odrasle, uglavnom je to beletristika. Takođe smo vodili računa da kupujemo knjige od različitih izdavača kako bismo zadovoljili potrebe svih korisnika, pa je tu bila Laguna, Vulkan, zatim Evrobook, Buka, Lom, Čarobna knjiga. Od autora koje smo kupili, knjige koje treba tek da stignu, tu je Igor Marojević, Basara, zatim Vlada Matijević, Kecmanović, Stojiljković. Od stranih autora, tu su trileri Jun Esbea, Patterson, Sidney Sheldon, Bachman i njegova knjiga Čovek po imenu Uwe, smatram da je to možda i najčitanija knjiga ove godine, bar u našoj biblioteci. Verujem da knjige bi trebalo za 20-ak dana da stignu u biblioteku i da se nađu na policima naše biblioteke i mislim da će korisnici biti zadovoljni. Što se tiče naučnog odeljenja, takođe je tu potrošeno 80.000 dinara za kupovinu knjiga i pored stručne literature kupovali smo i popularnu psihologiju za biblioterapeutski kutak koji je dosta posećen u poslednje vreme. Rekli ste 80.000, nešto više para nego prošle godine, tako? Koliko više? 240.000 ukupno, znači za sva tri odeljenja, dok je prošle godine za sva tri odeljenja bilo 120.000. I koliko knjiga je sada kupljeno? Za odeljenje za odrasle možda oko 80-ak knjiga. Koje će uskoro stići? Uskoro će stići, da, za 20-ak dana od prilike.